Pomaže Bog, braćo i sestre. Posebno mi je drago, iako je prošla 21 godina, da se sećate vašeg i našeg Aleksandra. Na isti način treba da se sećamo i svakog drugog borca koji je dao svoj život ne samo na Kosovu i Metohiji, nego i svim i u svim drugim krajevima gde se branio srpski narod. Mi na Kosovu i Metohiju vodili smo borbe, teške borbe i 98. godine, ali 99. godine u martu znali smo da sledi agresija. Znali smo da će nas napasti najveća sila koju je svet ikada video. I nije to samo 19 zemalja, tu su i naši susedi koji su dali svoje teritorije. Tako da je 26 zemalja učestvovalo u agresiji na našu zemlju. Nismo mi bili na tuđem i nismo tražili ništa tuđe. Branili smo ono što je naše. Kada je došlo do agresije, već posle 4 do 5 dana počeli su da stižu dobrovoljci. To je inače u prirodi srpskog naroda. To je u našim genima. Tako je bilo i ranije, tako treba da bude i za ubuduće. I verujte, svi oni koji kažu da Srbija neće ratovati, oni ne poznaju našu istoriju. Nikada mi nismo ratovali zato što smo to želeli i zato što smo hteli. Ratovali smo jer smo morali. Jer smo morali braniti svoj narod i svoju teritoriju. Ja sam se lično radovao svakoj grupi dobrovoljaca koja je došla u moju brigadu. A bilo ih je oko 1500. U mojoj brigadi u to vreme boravio je i protivteroristički bataljon 72. specijalne brigade. Oni su imali posebne zadatke. Oni nisu išli i ja im nisam dozvolio da idu s nama u obične borbe sa šiptarima. Kada bih njih pozvao, znalo se da je po sredi nešto teško što samo oni mogu i treba da reše. I kada sam dobio telegram da 72. brigadu, odnosno protivteroristički bataljon, treba uputiti na Košare, ja sam znao, iako sam svakog dana pratio šta se tamo dešava, da je situacija izuzetno teška. Aco i još jedan broj dobrovoljaca koji su već imali ratnog iskustva, izabrani su među ostalim dobrovoljcima da zajedno krenu sa protivterorističkim bataljonom i da im pomognu da se situacija na Košarama rešava. Ja uvek, kada nisam sam išao sa svojim borcima, uvek sam razmišljao o tome i molio se Bogu da mi se vrate. Čuo sam istoga dana o ranjavanju Aleksandra, o ranjavanju i drugog dobrovoljca i zamenika komandanta protivterorističkog bataljona majora Žunića. To je inače bila teška vest, a kasnije sam čuo i da je Aleksandar preminuo. Posle toga i mi na Paštriku smo imali svoje probleme. Imali smo tu operaciju strela, ali vođeni iskustvima sa Košara
nismo dozvolili neprijatelju da uđe na našu teritoriju, pa i oni koji su ušli jednoga dana više nisu živi izašli sa naše teritorije, a i dočekali smo taj mirovni sporazum, a da nismo dozvolili ni jednom neprijateljskom vojniku živom da bude na našoj teritoriji. Ljudima poput Ace, koji su svoje živote položili u temelje naše države, kao i hiljade onih koji su to radili kroz vekove, moramo se odužiti. Ne smemo ih zaboraviti. Oni moraju biti u kolektivnom sećanju našeg naroda. Eto, i ovdje smo čekali 21 godinu. I ja još uvijek čekam da u kasarni u Leskovcu, gdje je sa naše strane sve spremno, podignem spomenik na kome će biti Jacino ime i ime još 86 mojih boraca, ali imena svih policajaca i svih drugih vojnika, dobrovoljaca koji su poginuli u bilo kojoj drugoj jedinici, ali u mojoj, u zoni odbrane moje brigade. Ne tražimo od države ni jedan dinar za taj spomenik. Ali eto, još, iako je ministar odbrane prošli, rekao da je to sasvim normalno, obećao da će to odobrenje stići, još toga odobrenja nema. A voleo bih, videći vas ovoliko ovdje danas i po ovakvom vremenu, da ja dočekam da u Leskovcu otkrijemo spomenik svim onim koji su poginuli u Metohiji te 98. i 99. godine. Neka im je večna slava i hvala. Hvala vam.